su delovi stigli, trebalo je nedelju i po dana da sve stigne, jer kasnije mi je cooler, to je jako čudno bilo, ali uglavnom sve je ovdje stiglo. U rukama držim matični procesor i RAM. Znači ovo sam dobio sve u kompletu, to je kupio sam sve u kompletu za nekih 100 evra. Ja mislim da je tačno bilo 100 evra. U oglasu je pisalo da je procesor i5-3470K, ali imao sam sreće što, mislim, imao sam sreće jer vlasnik nije dobro pročitao koji je procesor u pitanju. U pitanju je 3570K. Tako da, tu smo malo imali sreće, to je nekih 10 evra možda zarade sa moje strane. I dobio sam 24 GB RAM. 2x4 i 2x8. I sad ja mogu da iskoristim ovaj RAM da u svakom buildu sljedećem iskoristim 8 GB RAM. Naprimjer, ostavim jedan stick od 8 GB za ovaj i ostavim sljedeći za 8 i za treći build 2x4 ću imati. Tako da ću to vjerojatno napraviti i tu se ostvaruje veliki profit što se tiče toga. Znači u pitanju je matična ploča, nju ćemo računati 29 evra. U pitanju je MSI-ova Z77A G45, ako nekom znači, meni baš nešto ne znači, ja uglavnom da uvijek imaju 4 slota što se tiče za RAM procesora. Još nisam siguran da li ova matrična radi, pošto ovdje ima dosta savijenih pinova, zato što vjerojatno dečko nije znao kako da skine, ne znam, na primjer od coolera da skine napajanje, nije znao gdje sam ovdje vidio, mislim da sam vidio negdje, od USB 3 nije znao da izvuče i ostao mu jedan pin, to ćemo izvući, nadam se da ništa nije pokvareno, da magnetična radi sasvim u redu. Znači imamo procesor i5-3570K, njega ćemo računati kao za 21 euro, znači matična i procesor nas je izašlo 50 evra i 8 GB RAM računat ćemo kao 30 evra, to je prosječna cena oko 30 evra 8 GB. Što je sasvim jako dobro. Taht je 1600 MHz, ja mislim da je baš od svakog rama je 1600 MHz. Jeste. Znači i od 2x4 je isto 1600 i 2x8 je 1600 MHz. Znači to je što se tiče matične procesora i rama. Znači tu sam jako imao dobar deal, nadam se da radi, da ćemo još vidjeti, vidjeti tu nastavku. SSD sam uzeo SanDiskov od 240 GB, on me je koštao, ako se ne varam, 32 evra, da 32, i grafičko isto sam imao dobar deal, GeForce GTX 1050 Ti Overclock Edition, gigabajtova grafička kartica, ona mi je izašla 80 evra. Znači sve cijene što govorim to je sa cijenama sa dostavom. Znači sam proizvod košta manje, a ne dostava izađe nekad 5 evra, nekad 7, nekad 8, nekad 12. Tako da ja sve uračunam u cijenu zajedno koliko mi je sve izašlo. Znači to je grafička u pitanju i nadam se da i ona radi. Znači sve ovo ništa nije za sad ispitano, tek kad sastavim. Napajanje Thermaltake Munich 430 W i isto polovno, njega sam platio 30 evra i sad ćete vidjeti kućište koje je nešto sjajno i bajno, aluminijsko. Ovo je Intertech CXC2, njega sam platio 40 evra okruglo. Znači 40 evra sa dostavom. I sad, u oglasu piše kaljeno staklo. Sad sam namjerno se skinuo baš ovu sa strane staklo. Napred je kaljeno staklo, ali... skoro je dramatično. Ali ovo je plexiglas. Znači, u opisu piše kaljeno staklo, pa se dosta ljudi malo prevari i misli da je i sa strane, ali nije, samo je napred. U redu je za 40 evra, jer stiže sa
u tih 40 € sa 3 LED fana. Isto su ove nemačka proizvodnja, ovi su fanovi, koliko sam ja shvatio. Znači Intertech Argus, fan od 120 mm, svi svetlo u plavoj boji. I njih moram da isto uglavim napred, to jest stavim napred u kućište. I danas što mi je stiglo, stigo mi je paketić. Evo pogledajte, notebooksbilliger.de, ako žele da mi budu sponsor kod svakoga kulera. Ne znam zašto im trebalo toliko dugo, skoro nedelju i po dana, da dostave ovaj kuler. Mislim, piše tamo na sajtu da zna se sada desiti zbog ove situacije da kasni dostava, ali pretjerali su sa pakovanjem, da ćete vidjeti zbog čega. Opet sam uzeo hlađenje za procesor koje sam koristio za prvi PC build. Znači opet Intertech Argus SU800 RGB CPU cooler. Vidio sam da je ok radio u jednom buildu, tako da ponovno sam ga uzeo. Sad šteta što ne mogu da namislim da svetli samo u plavo. Možda, može, ali ono ne znam. Nisam 100% siguran, ali pretpostavljam da sama menja stalno boje. I to je sve od komponenti, tako da vidimo se kad sastavim računar. Feel me like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat.
je sklopljen, gotovo je kao moja frizura. Nažalost, frizura je morala da ode. Pa da ćeš govoriti? Sad sam čuo Šta si napravio? Ajoj! Istina. Da se napravio ruku. Mi stvarno! Da li je prost kontrola djece na glas? Pola. A evo tu sa strane još gleda. Kao što vidite, komp radi, iako sam imao problema tokom sastavljanja. Računala sam uspješno prodao za 350 € kupac, samo što nije stigao. Zarada je oko 70 €, mislim da je komp izašao s 200, samo trenutno pogledam. Da, komp je izašao 279 €, prodao sam za 350, 70 € profita i vidimo se u sljedećem klipu, u sljedećem PC clippingu kad budem sastavljao možda 2 kompjutera, tako da, pozdrav!